jutro Srbija, poštovani gledalci, dobro jutro, 8 časova i 6 minuta, čuli smo pregled najvažnijih vesti, a ono što u vesti nije uvršćeno, a dogodilo se jutros, a radi se o samoj bazi Srpske radikalne stranke, tim povodom uključit ćemo profesora doktora Vojislava Šešelja. Profesore, šta se dešava? Ali pre toga je diverzantske jedinice, bomba. Da, sinoć se čula eksplozija u blizini manastira Banjska. Mi imamo taj snimak koji ćemo evitovati čim bude režijski jel spremno. Za to vreme slušamo profesora Šešelja, ovo je ekskluzivan snimak. Srećom, bomba u Srpskoj radikalnoj stranci nije eksplodirao. Da, međutim, kordoni policije javljaju građani, ne znaju šta se dešava, velika je zabrinutost. Hag, hapsi Šešelja. I 4 saradnika. Dobro jutro. Čak smo ti i ja, ta dva saradnika, jer je kod nas najčešći gost. To je tačno. Ti si sigurno među tim saradnicima. Šta se desilo? Došla je jutros policija u sedište Srpske radikalne stranke. Neko je dojavio da je podmetnuta bomba. Ja sam razgovarao s policajcem koji je došao i rekao sam da je nemoguće. Imamo dobro obezbeđenje stranačko, nemoguće da je neko noća slušao zgradu stranke, ali sam se saglasio da policija pregleda stranku od prizemlja do tavana za svaki slučaj. Očigledno je neko došao na tu ideju nakon sinoćne emisije na državnoj televiziji u kojoj je Aleksandar Vučić saopštio da je Haški tribunal našoj ambasadi u Hagu poslao obaveštenje da je protiv mene i 4 mojih saradnika podignuta nova Haška optužnica. Pored mene na optužnici su Miljana Mihajlović, Ognjen Mihajlović, Miljan Damjanović i Miroljub Ignjatović. Što se mene lično tiče, obradovala me ta optužnica. Ja sam sek spreman da idem pred taj mehanizam, kako je nazvan. To je prvi put u istoriji da ljudima umjesto sudova sudi mehanizam. Međutim, imam jedan veoma važan uslov. Pošto očekujem da uskoro Velika Britanija potone u more, ogroman talas će da zapljusne celu Holandiju i ja ne bih htio da u tom trenutku budem u Scheveningenu, da se podavim, da se udavim kao paco kad taj talas nagrne. Ja postavljam uslov da se prethodno taj Haški tribunal, odnosno mehanizam, preseli u neku sigurniju zemlju. Ja predlažem Afganistan. U Kabulu bi bilo najbolje, tamo je junački afganistanski narod do nogu potukao i ponizio Amerikance. Kabul je na visokoj nadmorskoj visini, ne prijeti mu nikakav poplavni talas, a u ostalom klima je tamo suva, odgovara mi za moja pluća, tamo bi mi bio pravo uživanje da opet ponizim Haški tribunal i one koji stoje iza njega. Nisi valjda postao taliban, makar pravoslavni, makar srpski taliban. Otkud tvoje oduševljenje za talibane u Afganistanu? Slušaj, ja bih sam mogao da postanem taliban, a ti bi mogao da budeš tabanlija. Pošto imaš divitus tabane. Nemam. Pa dobit ćeš u crnogorskom podzemlju. Hvala, nemoj da prizivaš neko zlo. Hvala, evo dobili smo informaciju, vraćamo se u studiju.